Danas je 21. jul, dakle 21 dan kako se radi. Od početka do danas trebalo je uraditi mnogo toga, trebalo je pomeriti mnogo toga, pogledati u timu igrača koliko ih ima, tražiti nove, pa izašlo i ono da su neophodni dva bonusa i tako dalje i tako dalje. Rukovodstvo je radilo tako kako nije radilo, to je bio samo predsednik. Tako da si mnoge stvari morao da radiš i sam i u konsultaciji sa njim. Kad pogledaš u ovaj 21 dan, je li Marko Vidović uspeo u svojim planovima? Vreme će da pokaže kako smo radili ovaj 21 dan i kompletan taj prelazni rok i pripremni period, na to će odgovor dati prvenstvo. Sad, to smo i znali, da je lako sad napraviti neki kvalitetan prelazni rok i da budeš već u ovom momentu zadovoljan i dobro popunjen, nije. I mi to i nismo, ali činimo sve i gledamo i probamo da uradimo najbolje moguće, da u skladu s onim što su naše mogućnosti trenutno, a što je potražnja i što je ponuda u stvari na ovoj, kao kažu, fudbalskoj pijaci, napravimo najbolje moguće. Ono što je bitno, da smo mi za ovih 20 dana rada napravili ono što smo želeli da napravimo u smislu trenažnog procesa i tih pripremnih utakmica, i tu iskakanja nema i nije bilo. I eto, ono što ja stalno potenciram jeste da su velika većina igrača odradile sve te koji su bili od početka, naravno, tu odradili sav taj program, i da je to ono što nas čini zadovoljnim. Druga stvar je da postoji normalna grupa igrača i koji se priključuju ili koji će se tek priključiti, i možda postoji neka grupa igrača koja praktično neće proći ni pripreme, ili će ih proći u nekoj drugoj sredini pa će doći kod nas, ali to su već neki detalji. Za sad to teče onako kako smo negde i znali da će teći, kažem, trenažni proces onako maksimalno, a ovo druge stvari su usputne i eto, dešavaju se iskakanja, dešavaju se neke stvari da se vi negde možda i dogovorite s igračem da dođe do maltene realizacije, pa on promeni mišljenje ili promeni sredinu, ali to je uvek tako i toga uvek ima, i toga ima i na nekom višem nivou, tako da sve u svemu to ide nekim tokom, ali kažem, vidjet ćemo kad počne prvenstvo koliko smo napravili, da li smo dovoljno kvalitetnih stvari napravili. Radnički nije od juče bio u Srpskoj ligi, ispadao iz prve lige i vratio se ponovo u ovaj takmičarski rang koji je, mnogi kažu, nešto možda slabiji ili ne od Super lige. U prvoj ligi klub mora da se, da tako kažem, prekopča, da ima drugačiju atmosferu, drugačiji rad, možda i jači tim što se tiče ljudi koji će sarađivati s tobom. Pa u tom smislu, jesi osetio i među igračima i sve ukupno da više nismo srpskoligaši, da nećemo igrati u Pukovcu, već da nas Beograd čeka pa sigurno 5-6 puta najmanje? Pa, prvo, tu postoji ta grupa igrača koje, 10-12 njih koji su izneli tu Srpsku ligu i koji su ostali ovde. I naravno da oni već i kroz pripremne utakmice, i pogotovo je prve dve utakmice sa Realom i s Radnikom, su videli i morali da vide osetnu razliku i u kvalitetu protivnika i u nekim drugim stvarima koje donosi ovaj rang takmičenja. A sigurno da Radnički nije ekipa, to smo rekli prošle godine 100 puta, koja bi trebala da igra po tim mestima malo prenavedenim, nego da bi po rejtingu i grada i kluba trebala da bude u ovom rangu takmičenja. I zato bi svi mi, počev od onog najmlađeg igrača koji dolazi od 16-17 godina pa do ovih najiskusnijih, i normalno do nas koji radimo u struci, rukovodstva kluba, trebali napravimo jedan iskorak na svakom pogledu, da bi uspeli da u kontinuitetu budemo ovde i da bi uspeli da budemo konkurentni. Ja sam se negde ranije rekao da mislim da ćemo, što se igračkog dela tiče i tog dela, uspeti da budemo tu. Je sad, kažem, koliko će to donositi rezultate i neće, nije samo to, ovaj, mnogo je faktora koje o tome odlučuju, ali taj deo sigurno mora bude bolji, mora bude masovniji, moramo da imamo pre svega i u organizaciji, u nekim drugim stvarima, ovaj, mnogo više nego što je, recimo, Radnički imao pre dve godine, kad ovaj, u toj sezoni nije uspeo da sačuva prvoligaški status.